Sveto mesto! Mlade novo sveto mesto! Obijanja vrlo često! Obijanja vrlo često! U njemu su svi ludaci! U njemu su svi ludaci! Popit ćete svi po faci! Popit ćete svi po faci! Benci, nisi ti javiš, a? Marš! Samo mi nije jasno kako može se cimaš s njom, brate, Kevin. Tebe boli kurac to. Ali ovako opušteno. To nije tvoja stvar, brate, ne seri. Stani! Šta hoćeš? Šta je bilo? Šta je bilo, brate? Usranio sam, kapiraš, smaraju me mnogo ljudi, razumeš? Dođi vamo! Dođi vamo! Nego se čuo šta je Kristijan radio. Snimao Stefanu kako mu puši. Kaže, snimao bi pun gas, brate, ali samo je 5 minuta izdržao telefon. Stani, Stefana! Što ti mu slomio nog, bajmune?